U toku emisije Pitanja gledalaca voditelj Milan Milošević postavio je pitanje Nenad Marinković Gasosu. Na igri istine si rekla da nisi mislila ništa ozbiljno s Gasosom, što si dečka zavlačila 8 meseci da bi sad bila žrtva u narodu? Moram i ja njega malo da iskompleksiram. Jako sam besna, razočarana i povređena. Planove koje smo pravili ostali su samo meni, a on ima nove. Kad čujem šta radi sa strane, ja namjerno dođem i kažem ne bi nešto videla u njemu, a na kraju vidim čoveka koji se ohladio, rekla je Anđela. To je zapravo istina. Ona se samo trudila da pokaže ljudima da je jaka, pa je izabrala mene. Ja sam ispao glup, ali sam prihvatio jer sam joj želeo sve najbolje. Bar sam nekad bio njen, rekao je Gastos. Podsećam, u toku emisije Pitanje gledalaca voditelj Milan Milošević pročitao naredno pitanje koje je bilo za Sofiju Tikačenko. Zašto ulaziš WC dok se Gastos kupa i namerno ga zapitkuješ neke stvari, glasilo je pitanje. Nisam ništa specijalno zapitkivala, ne znam kad se tušira, ulazim kad mi se p. Svi komuniciraju kad se tuširaju, ja sa svima komuniciram i oni su sa mnom. I to nije ništa novo, meni je to normalno, rekla je Sofiji.